nije lako oprostiti, to je sigurno. A oproštaj je raskid sa sopstvenim besom. I ja mislim da je Divan ima jedan citat da je bes kiselina koja nagriza najviše posudu u kojoj se nalazi. Znači, bes je za nas i taj jed i taj negativni mržnja ili kako god želimo to da zovemo, najviše nagriza ono koji to nosi. Tako da oprost ima tu snagu da to skloni. I da se čovek, tad je tek slobodan i ljutnje i besa i zavisnosti od tog događaja ili tog čina koji se dogodio, ali ne ide u zaborav. Da. Zaborav po meni ne treba da se desi, ali oprost uvek.